And now it's the last moment, and you can say that you do not really believe in my ability to do this presentation in Serbian. So I do not see no comments in the chat. E, to ću nastaviti na srpskom jeziku. Kako god je lakše, možeš slobodno, kako je tebi konforno, da bih preneli celokupnu ideju našim slušalcima. Da, ponekad žena koja je iz Srbije mi kaže da me ne razume. E, to je uvek što pitam ljudi, imati opciju. Nijedan nije mi materni jezik. E, ali, ok, hajde da idemo na srpskom jeziku. Hajde da vidimo. To radi. Ćemo pričati o Azure Sphere, isto kao prošle godine. Prošle godine smo pričali o Azure Sphere godinu kasnije. Sada je General Availability. To sam mogao da uradim kao canned predavanje. Da idem preko vikenda i da snimim sve to. Ali mislim da je malo bolje da priuštim da bude neko interaktivnost. Ok, da se predstavim. Ja sam Katalin Georgiev, ja dolazim iz Rumunije. Već 10 godina Microsoft svake godine me je dodeljivao titulu Microsoft Most Valuable Professional. Moje kategorije su Microsoft Azure i Windows Development. Ali najbliže ja radim sa timovima koji se bave IoT-om. Mi na poslu radimo IoT pre nego što on je dobio ime. I već hrpu godina sve i svašta. Još se vidi, ja čudno ne vidim sebe, to ću objasniti malo kasnije. Imam i titulu da Intel Software Innovatora. Ok, kao mađioničar, šta imam? Imam parče papira na koje mi kaže koliko minuta i gde sam. I demo ovde i na telefonu sam spojen i kao svaki gledalac. Da vidim i chat i da vidim šta vi vidite ako ima neki problem. E, to je se, a da imam i kafu. I da nastavimo. Ok, to je prva. Ćemo početi sa malim rekapitulacijom zašto to nam treba, šta je to Azure Sphere, pošto najverovatnije više od vas niste bili prošle godine. I posle ćemo ići kroz novine, zašto to je važno. I to ćemo završiti, nadamo se, u tačno minut. Šta je to digitalna transformacija? Pre 10 godina, kad si došao kod kuće, se otvarao vrata i si video sladoled koji se istopio. Sada, pred, da kažemo, 2 godine, ok, sa ženom, kod nas je bio skoro razlog za razvod, koji je spojio na telefon frižider. Sada, u ovom trenu, frižider ti kaže da vidi, možda moj motor će da crkne sljedećeg dana. Vidi šta radi sa sladoledom tada. To je digitalna transformacija. To je put koji smo prešli 10 godina. I druga stvar, MCUs, to su mikrokontroler unit. Mikrokontroleri su postali vrlo, vrlo, vrlo moćni. Sada su, da kažem, moćni od kompjutera koji, ok, ja sam počeo. A kažete, ja sam počeo na neki mainframe koji je imao 256 kilobajta memorije. Sada ovo, da kažem, to je smešno, ništa nema toliko. Ok, to postoji neki dokument AKMS 7 properties. Na ovo ćemo izgubiti malo vremena. To teoretski je najvažnije. Neki u Microsoftu, najvjerovatniji u Microsoft UK-u, pošto tamo su mudraci, su mudrili šta treba da ima neki connected device da bude secure. To je teoretski. I pre nego što je postao Azure Sphere ili tako nešto,
mi uzimamo na papiru, na whiteboardu, neću da mi mičem kameru da vidite, jako mislim da ima i konfidencijalnih podatka, i svaki naš projekt idemo po ovim koracima da vidimo šta se dešava. I hajde malo da idemo po njima. Prvo, hardware. Treba imamo root of trust. Šta to znači? Neko ne može da spufira naš device i neko ne može da menja stvari na njega lakše. Ok, uvek ako imaš uređaj, to ćeš moći nešto da radi sa njima. Ali, to su sedam properties. Ako neko je uzimao uređaj i je počeo nešto da radi s njim, to ćemo moći kasnije to da malo rešavamo. Ok, pitate šta ako imam uređaj, šta mogu da uradim? Naprimjer, ako ne upotrebljam certificate based authentication, the connection string, šta upotrebljam da se spojim na Azure Cloudu? To je 256 slova. Postoje metode koje, opet ćemo pričati o konsolima kasnije, koje su napravljene za čitanje ROM-ova konsola, koje pod mikroskopom čitaš i više karaktera. To znači ako imaš pristup uređaju, mnoge stvari se mogu raditi. Ok, defense in depth. Šta se dešava ako neki, na primjer, neko uzima uređaj, tvoja solucija još će da bude bezbedna, treba da imaš i plan B, i plan C, i plan D, i tako. Ok, šta se dešava sa tvojim kodom ako nešto bagira na drugoj strani? Na primjer, da imate ideju šta to znači. Ako imam neki buffer overflow napad u operativnom sistemu, naravno i naš kod, ako imaš kontrolu operativnog sistema i tvoj kod više nije bezbedan. To hoće da kaže. Dynamic compartments. Ok, sve treba da ima, bude u svojoj kutiji i treba da možeš da popraviš bezbednosti kod posle. Znaš, ako samo pošališ kod i uređaj i nemaš nikakav mehanizm za update, to nije bezbedan. E, to opet ćemo pričati kasnije. Nažalost, sinergija sada je, i prošle godine. Prošle godine je pao, kad se završio Avnet, je dao džabe Azure Sphere uređaj, development boards. Ove godine sinergija je kad Microsoft Bounty za bugove u bezbednosti se završio. Ali to je zanimljivo pošto ćemo, možemo da gledamo na šta su našli u tome. E, ok, smo pričali. Certificate based authentication. To je sigurno bolje od connection stringa. I znamo i zašto. Znate, u početak sa mikroskopom, sa mnogom kafom i duvanom, možemo to da čitamo. Ako baš nam je toliko važno. Ok, treća, ako neko pokuša nešto da uradi, treba neka da zna. Pošto, ok, kao na primjer, da malo idem napred. Kad sam probao juče demo, sam video da više to ne radi. I zašto? Pošto naš firewall je blokirao IoT hub, IoT hub je menjao adresu, ima dinamičku adresu. Ok, sam našao po logovima koje je klasa IP-eva, koje je one. To znači da neko je kucao na našim brata, je bio blokiran, je bio, negdje se to stavio nekim log. I na kraju sa Dynamic Compartments in Renewable Security. Software treba da možeš updatirati. Iz bezbednosti strane najviše. E, ovdje imate na ovoj slajdu. Opet, slajdovi su više da ne gledate samo u moj lice. Ili uređaji, pošto su dosadne. Moje lice bubuličava, pošto nosim toliko masku. To krivim.
Ok, šta je, imate ovdje kockice i neke druge simbole. Šta to znači? To znači, ako je kockica, treba nam silikon, na hardveru treba da imam nešto. Ako je kugla, je OS support required. I ako imam stvarno kockicu, ne četvorougao, to treba ti cloud komponenta. Azure Sphere, i to ćemo ponoviti, nije samo hardware, nije samo operativni sistem, nije samo cloud service i kombinacija ovog tri. To nije... I to ćemo da vidimo kako smo sa vremenom. Da, sam malo kasnije. To su tri, ove tri komponente. Ok. Azure Sphere, opet, ako to pokazujem, nažalost, ja ne vidim sebe. Ovo je trenutno, develop... trenutno je na Azure Sphere is end. End-to-end solution for securing MCU power devices na ekranu. Ne, ako vidim kameru. A, izvinjavam se. Kameru se vidi. To vidim slajd. To je Azure Sphere Certified mikrokontroler, samo ovaj čip. Ovo je sve da se pravi neki mali razvoj. Na ovom čipu ćemo vidjeti ovdje i ovdje. Postoji neki operativni sistem i sve to se drži updatirano i se dobijaju sve informacije o napadima, o stvarima. Imaš neki Azure Sphere Security Service. Ok, da malo vidimo stvari. Nažalost, nije live predavanje, pošto je vrlo dobro ovo predavanje da se stavi pitanje, da se daje čokoladice. Ok. Šta imamo na silikonu? Imamo ARM Cortex. Imamo, mislim, 4 ARM Cortex. Tri mogu se upotrebljati za naš kod. To dole ovdje na desnom dole čošku. ARM Cortexa se upotrebljava za sekurni operativni sistem. I Microsoft Pluton radi na ARM Cortex-M. Šta i to se dešava ovdje? Vidite da sve je firewall-ovno. Nemate slobodnu komunikaciju, to znači da ne možete uspjeti jednostavno nešto kao buffer overflow, je čak poseban core. Šta je dole, možete upotrebati za vaš kod. Možete ravno da idete i da pišete portovima običan mikrokontroler kod. Nije ništa skroz naročito. Ako hoćete na ARM Cortex-A, ili kako se to radi neka vrsta Linuxa. Postoji Azure Sphere operativni sistem. Je duga priča zašto nije Windows. Ok, ima zašto je Linux i to sve radi. I gore, to je nešto kao black box. Nije prvi put kad se pojavio, je Microsoft Pluton. I to meni je najzanimljivija novina, ćemo vidjeti na kraju, je oko toga. To se Microsoft Pluton je već bio upotrebljen u Xboxu. Šta je to na kraju dana? Ako ste radili sa serverima od Dela ili od HP-a, imate nešto kao ILO, Integrated Lights Out. To je neki računar, neki računar svoj koji gleda sve unaokolo. Ovaj Pluton gleda sve oko bezbednosti. I, ok, to je na arhitektura. Vidite ovdje, idete na layerima. Prvo je hardware, to je jasno. Mi imamo tu šemu hardvera. Mi imamo OS layer 1, to je na nivou Plutona, security monitor. Idemo do kernela Linuxa.
imamo opet servise koje rade. To je u principu recap prošle godine. Silicon Partners, opet slajd od prošle godine, sada ima još i opet nagađam da izgleda da ima neki vrlo novi i čudni na ovoj listi. Okay, Azure Sphere, it's open. Šta to znači? Vi dobijate, ja rekao, Azure Sphere je su tri komponente. Kao prva komponenta, Pluton Security Strap System može se staviti na svakakvi čip. To je donekle kombinacija između arhitekture čipa i šta se vrti na firmu mikrokodu. Ne znam ako je baš firmware na onom nivou. On je otvoren za svaki cloud. To može, ok, ti treba neki servis iz Azure Clouda za updating, ali to bi mogao, ali u ostalom može da radi svakom cloudu. I na operativnom sistemu koji se vrti tamo, možete da vi pravite kontribucije svoje i tako. Ok, to smo vidjeli. Ali to znači da, hajde da vam pokažem malo na poslu. Kao prvo, ovo je development board. Šta to znači? To imate i čip, Azure Sphere čip, i imate neke portove. Nije moj development board koji volim, pošto mnoge čipove su već rezervisani. Demo će da bude vrlo kratko, da pokažem da možete da pišete vaš kod vrlo brzo i lepo. Ovdje postoje Avnet Development Board, isto ima Azure Sphere chip i to, i neki ventilator. I preko Azure Sphere i Digital Device Twinsa, to ćemo ga vrtiti. Hajde da pokušam. To ćemo uraditi, postoji ova aplikacija Azure IoT Explorer. Da, sada i vidite. To je nova aplikacija. Kao sve u Azure, sve možete raditi na više mjesta. Ja sam mogao da idem do Azure portala da radim istu stvar ili da pišem svoju aplikaciju. Za Azure Twins će imati predavanje, mislim, na posljednjem slotu Mihail Matejev. I a kad smo kod tome, nadam se da on mi je pošalio njegu mačku, je rekao da ja volim mačke dok ja kliknem. I ona je teroristička mačka, je obično skoči preko demoa i ovdje. Se zove Snežan Pacovski mačka. Ok, Device Twin. To opet jedna Device Twin and Digital Twin, to su u stvari Digital Twin, Device Twin je jedan poseban slučaj. To je jedan od najvažnijih novih stvari koje sada je u Azure, baš vam preporučujem da idete tamo na ono predavanje. Ovdje ćemo vrtiti ovaj ventilator, će se vidjeti. Sada je off, true, i da vidimo ako radi. Je počeo da radi. Ja sam pisao kod, imate podršku za kodiranje Visual Studio Code, Visual Studio, sve i svašta. Neću da vam kažem skoro ništa o Digital and Device Twinu. Hajde to da ugasim i da se vratimo od predavanja. Da vidimo ako se ugasi. Smešno. Treba refresh. To sam za... Ok. Nisam ništa radio. Nisam ugasio struju ili tako nešto. Samo onaj čuvani mačor je skočio po demo i ima neki spoj koji nije baš dobar. I nisam stigao, to je bio 10 minuta, imam i ugrebotine od... Ok, i da se vratim od predavanja.
share content. Yeah, power. Okay. A dobro, kod ovo je. A, da. I hajde se vratimo kod nešto drugo. Pošto smo išli. Sam počeo da vam pričam da šerujem my browser. Ako ga nađem. Ok, ako idete po internetu će naći još bolje slajdove. Ja sam uzimao slajdove od Ignite-a pre 2 godine. A ovaj volim više objašnjenja OS Valerijima. Ok, Microsoft je bio vrlo hrabar i je otvorio Azure Bounty program. I ovdje imamo i Azure Sphere. Ti si mogao da ideš kod Microsofta i da kažem gdje vidi, hoću da vidim, hoću da pokušam da idem, da kvarim bezbednost Azure Sphere-a. I oni bi, ako bi mislili da si dovoljno ozbiljan, ti pošalji uređaj i to da ideš da uradiš. Ja nisam to, ja nisam se javio ovaj program kao prvo. Mislim da ne bi bio fair, pošto ja mogu da pitam i sada ljudi koji rade Azure Sphere. I vrlo, kako se kažem, vrlo dobar tim. Jako smo imali vrlo ratoborne razgovore. Pošto neke stvari baš sam mrzeo što su oni uradili, ali jako sam ja bio vrlo spreman za rat, oni su mi objasnili zašto i kako i vrlo lepo su sam razumio zašto su to uradili. Ne volim to, ali ima smisla. Ok, i drugo, treba da imaš si trebao da imaš prvobitnu ideju šta se dešava. Ovaj program se završio. I imamo utiske od učesnika. Za mene najzanimljivije je od McAfee-a. Imamo ceo blog. Ok, šta su oni radili? I imamo i puno predavanje, white paper, šta su uradili. Gdje su oni uspjeli da idu u bezbednosti su ušli oko Linuxa. Oni nisu ni pokušali, pošto da idu na Plutonu, koja je fora, ovaj bounty program je bio ograničen vremenom. I oni su rekli, i onako mi ne znamo još ništa o Plutonu, nećemo imati vremena da naučimo da idemo preko. Ali su našli neke stvari čak u kernelu Linuxa. Kernel Linux koji je trebao da bude popravljen. Ok, to... Da. Čak i Linux ima svoje probleme. To je zanimljivo čitanje. Opet, šta su... Kako je bio noga u vrata, the stepping stone, je bio što imaš image operativnog sistema da praviš system restore na Azure Sphere. I od toga su počeli da vide šta je. Nisu trebali. I onako, ovaj program je bio u vrijeme pandemije i oni nisu mogli da bude u istom uredu, da otvaraju čip, da stave ga u kiselini i onako ne znam, se ne sjećam ako to bi bio po pravilima takmičenja. Da praviš ovakav hardverski napad na... I, to je za njima najjednostavnije bio da to ide preko one recover image. I
Ok, zanimljivo čitanje, sve nađete na netu. Isto su pokušali i drugi. Obično firme koje rade antiviruse i to. Na kraju dana, to je Microsoft je stavio blog. Ok, šta smo naučili, koliko vremena nam je trebao to da rešavamo i u koliko vremena uređaji su bili već su dobili svoje nove su dobili novi kod. I to je opet zanimljivo da čitate. Šta se vidi da nisu baš stigli da takne mnogo Pluton. Su išli na drugim delovima sistema Azure Sphere. Opet, to ne znači da je skroz bezbedan. To znači da u vremenskom roku koji researcheri su imali na raspolaganje nije bio dostupan. Ali, šta vidimo odavde? Vidimo da Microsoft je vrlo hrabar oko bezbednosti ovog sistema. Prvo. Drugo, da je neko ulaganje u tome. Sada što je general available, nije samo za, kažem, oni staju iza toga. Ok, e, kad sam pravio ovo predavanje, sam malo vežbao, sam se setio hrpu tehnologija koje Microsoft je bio iza. I više nisu tu i to sam radio predavanje na Sinergiji. Nadam se da ova neće da bude. Ok. Sada je GA. Koja je fora? Za šta ćemo upotrebljati Azure Sphere? Kako je najčešće korišćen Azure Sphere? I to ćemo pričati sa novim partnerima. Opet prošle nedelje i tako. AT&T i oni su skočili da upotrebljaju Azure Sphere. Azure Sphere za sada je upotrebljen u brownfield projektima. Šta je brownfield? Brownfield, greenfield. Meni to kaže neko, šta je to? Greenfield je projekt koji počnem od nule. Brownfield imam neki projekt tamo i nešto. I to hoću da idem dalje. Zašto je u ovom slučaju potrebljen u brownfield? Koja je prva misao zašto to upotrebljavaš, pošto može da bude kao mali edge uređaj, da obezbedi uređaj koji nisu napravljeni sa bezbednost na umu. To je fora. Prvi veliki customer je bio Starbucks. Oni nisu išali po mašinu za kafu da menjaju čipove. Ne, su stavili još jedan uređaj koji je to obezbedio sve uređaje koje su na lokaciji. Nešto slično radi AT&T. I najverovatnije to će se vidjeti i u Evropi. Nešto, pošto skoro svaki veliki telefonski provider sada ima diviziju za IoT i pokušaju da ti prodaju sve i svašta oko toga. I za one stare solucije ili za to će to upotrebljavati. Opet ja ću vidjeti Azure Sphere i kao u greenfield projektima. IoT sada više nije toliko buzzword kao pre 2 godine, ali mnoge firme hoće to da počne. I kad počne,
obično dolazi kod nekog lika i kaže od sutra mi hoćemo ovo. I ove solucije koje se počeo ovako, ljudi traže na internetu i oni uzimaju vrlo, vrlo moćan hardware. I zato Azure Sphere ne izgleda vrlo skupo kao čip i kao servis i kao sve. Ok, servis neću da komentiram, ali kao čip imaš hrpu processing powera. Mi možemo da radimo, u stvari mi radimo na poslu hardware koji košta oko 5 do 6 dolara bez kutije. To je sve. Ok, ne zna ni osminu od stvari koje može da radi Azure Sphere. Ne može da vrti operativni sistem. Šta zna? Zna da otvara jedan sajt. Ja, i to je bio priča sa mikrokontrolerima. Da kažem, pre 10 godina jedva si imao processing power to da uradiš i si trebao da pišeš sve otvaranje soketa, porta i sve. Sada imaš biblioteke i imaš više processing power. I postoje ova klasa uređaja, kažem, i Raspberry Pi od ARM, MX i to, koje su vrlo, vrlo moćne. I to će se upotrebljavati više i mnogo. Ok, iz naše iskustve sa Azure Sphere-om radi. Malo kažem, nismo baš prodali to, pošto naši customeri su baš vole jeftine uređaje. I nismo vidjeli reklame i to da možemo da kupimo čipove ovakvi. I to je skup. Ali smo uspeli da radimo skoro sve što smo naumili na čipu i u procesu. Šta baš volimo, to je ovaj update. Onaj sistem za update je vrlo pametan i za nas je bio ok, i bezbedan i sve. I jedan od većih problema u IoT polju je da možeš da datiraš uređaje koje su ti na već na kod klijentima i to. I to sa Azure Sphere-om to se rešava. Šta još je otprilično te veže je način na koji se pravi tenant za provisioning u Azure. Ali to svi kukaju i na kraju će da bude jednostavnije. I kad smo kod tome, da pričamo malo više u Plutonu. Jedna od, opet, prošla nedjelja, ne znam, je bio vrlo, vrlo puna novosti. Ja sam našao ovaj sajt. Microsoft reveals Platon security chip. Expect patch Tuesday type updates. Šta to znači na kraju? To znači da Intel na svojim laptopima će imati Pluton security chip. Koje su te implikacije? Kako to mogu da urade? Mogu da urade da oni implementiraju jedan poseban Intel core u svojim procesorima i na to vrte sve Pluton. Ili da implementira ARM core in Intel procesor. To bi bio još zanimljivije. Ili da stavi poseban čip koji je ili Intel ARM na Intel motherboardima, matičnim pločama. Zanimljivo. Gdje će to ići natrag do IoT-a? To će ići natrag do IoT-a kako će se napraviti update-ova. Pošto u ovom slučaju mislim da mekanizm će da bude ujedinen sa Windows update-ima koje donekle
je jednostavnije nego šta ima sada za Azure Sphere device provisioning. I vidjet ćemo, meni kao da kažem software korisnikom, Windows update izgleda, da kažem, malo user friendly i sa hukovima u operativnom sistemu zna da, da radi mnoge stvari. Sistem za device provisioning koji imamo u Azure Sphere je malo, da kažem, obskurni. Ne znaš šta radi, je vrlo siguran. Siguran mislim da nećeš brikovati uređaj i to. Ali vidjet ćemo, to su zanimljive stvari. Ok, za sigurno, opet na sinergiji sam pravio sam bio Baba Vanga, to će se setiti da sam to rekao, i nisam bio baš u pravu. Izgleda da Pluton ćemo vidjeti još, pošto već ima na Xboxu. Sada je ugura na ovim uređajima i će da bude i na laptopu. To znači da bi mogli više da radimo sa tome i oko tome. Ajde vidimo kako stojimo sa vremenom. Imamo još dobro do 7 minuta. I da vidimo materijal, više nemamo. Katalin, izvini što te prekidam. U principu, što se tiče prezentacije, tu možemo i da zatvorimo, znači neka pitanja. Nemam slajdove, ja imam 3 minuta za pitanje. Ću malo reći. Slobodno. Da. A kažem, to malo sam mislio, ja ću da pokažem opet, malo pričam o device twinu i u to da to ima neko smislo što sam vam pokazao u demo i to da šerujem. I to ćemo da budemo točno na vreme. Ja, samo sekund da to šerujem. Yeah. Danas Teams baš me ne voli. I da se vratimo na ovaj. Da, vidim da vidite. Šta je to da se vidi i razume. Šta su twins? Twins je neka reprezentacija u cloudu nekom i nešto. Veliki problem oko tome, opet idite kod predavanje kod Mihaila, je što svaki proces hoće drugačiju reprezentaciju. Samo mislite, vi kao čovjek, vi za banku, vaš digital twin je koliko imate u računu. Za lekara je koliko je vam krvni pritisak. Drugačije brojeve za svaki klijent je zanimljivo kao twin u cloudu. U ovom slučaju za device twin, to je jedan mali deo twina, mi imamo za svaki uređaj, osim ime, statusa i nekim, mi imamo nešto kao configuration file. Šta imamo u fajlu konfigurisano? I to imamo par stvari. Imamo uvek u paru, svaki property. Imamo desired iz clouda, za svaki uređaj hoću nešto. I report it. Šta se desilo na uređaju? I to su, kako da kažem, idu u paru. Ako si stavio desired, to ne znači da automatski se dešava nešto sa reportedom.
treba neko da piše kod, da čita, a vidi, ovaj property je išao na true ili na false. Treba da napravimo operaciju, ako operaciju je uspio bez toga, da kažem da to je uspio. I imamo i na to i historical data. Azure, Sphere SDK ima iz kutije sve ovo, sve ova podrška za device twin. To je bio sasvim jednostavno, niste trebali da stavite više biblioteke. I to iz prve sve je to radio. Šta vam sada, šta sam vam tada pokazao i možemo opet da se igramo. Da vidimo. Da. Sam vam pokazao da on reagira kad menjam to. I mislim da sada imamo vremena za pitanje, ako imate pitanje, ako sam bio skroz inkoherentan, sada je moment da kažete nisam to razumeo, šta si ti to hteo da kažeš. I... Prvo, hvala Katalin, jedna stvar, zbog jezika ne moraš da se izvinjavaš jer tvoj je srpski sigurno bolji nego naš rumunski, tako da nema zašto da se izvinjavaš. Pitanje koje je stiglo, da li su ovi čipovi dostupni u našem regionu ili to još uvijek nije u našem regionu? Je dostupan. Ok, ovo predavanje sam trebao da radim sa Raskom Đorđevićem, sa Daletom, ali je bio suviše komplicirano to da uradimo preko... I da su dostupni i tamo. Dobro. Ok, treba se platiti carina, koji je PDV i to, ali... Dobro, a reci još jedno pitanje, da li kod koji je, na primjer, prikazan ispred nas, da li on dolazi u nekom templitu, da li ima i neki templiti za ove kodove ili oni moraju da se pišu skroz od početka? Ja sam, svaki development board ima na GitHubu svoje samplove. Ja sam od toga počeo. Pošto osim čipa, osim koda koje se vrti, treba da znaš za pinove i za... Ovaj, na primjer, ima mislim i neki termometar i neke... Imaju svoje biblioteke. Ne počneš od nule, počneš od onaj GitHuba. I ako kupiš čip, on ima svoje samplove.